Ovi su ružni sve. Oni ko ljudi, a... Kako kao on ima, šta ima? Pidžamu, šta? Šta je to? Što je to, kaže? Iyo. Iyo, bravo, noć. Ovaj kod nas. Ne koč, kako može da koč? Ja, šta uče, engleski? Kako je ovo? Lako. Vidi kako se zove. Zdravo svima, ja sam Lako. Hajde, lako da učimo engleski. Danas je novi obećao da će voditi Mata Rozu i da će za uzrast dobiti onoliko sladoleda koliko bude želao. Baš sam žurio. Sad bih mogao da pojede malo onog sladoleda. Šta kaže? Zdravo, Rozi. Danas je baš vrućina. Zato imam ovaj sladoled. Podelit ću ga sa svim svojim drugarima. Evo, nove reči koja znači sladoled. Ice cream. Ice cream. Ponovite se novije. Ice cream. Kaži ti. Naučio sam. Ice cream. Jesam. Ice. Jo. Kad god novi hoće... Ura! Ice cream. Ice cream. Kaži ti, kako se kaže? Ice cream. Marta, nije lepo da uzimaš toliko sladoleda za sebe. Nije za mene, nego za kese. Uzmi sve ovo, idem jako još. Ice cream. Već je drago da će ti engleski. Već je fer. Vidi da ću ti još znaš. Odijem. Zdravo svima. Ja sam Lako. Hajde, lako da učimo engleski. Naravno, povrat na ovu dana, ali je tužno kada molim do... Doviđenja, svetlice.